give him all my love. That's all I do. And if you saw my love, you'd love him too. Ovdje ste mogli da vidite, danas radim recenziju moje nove kamere, EOS M10. Ovako, pošto je velika gužva u wake-upu, a ja nešto i nisam baš u fazonu da smetam ljudima, tako da sam došao. Jer mi je nekako lakše da... Jer mi je nekako lakše da ovdje radim recenziju, bar znam da nikom uspije. Prvo, pre svega da kažem šta sve imam uz... To jest, šta sam sve dobio uz ovaj par. Torbu, kajševe i još par nekih glupost koje meni uopšte nisu potrebne. Druga stvar koju bih odmah odstranio, to je ovaj... Ovaj se ovdje. Jer mislim da je on više potrebniji fotografima nego vlogerima. A i dok snimam je... Ovaj pojas ide u zabav. Također i ovaj ovdje poklopac objektiva. Jer je on još jedna prepreka ka brzom snimanju. Tako da ja kao stavim, tako da i on... Prvo da kažem zašto sam se odlučio za Canona. I zašto M10. Kada sam tražio kamere, najbitniji mi je bio odnos cene i kvaliteta. Nisam baš imao nešto puno novca za kameru. Uglavnom sam gledao srednju klasu. Lumix, LX10, TZ90, Olympus, Pen 8, Sony, Alpha 5000. Sve su to aparati koji su bili u optici. I naravno, jedan od najboljih aparata za vlog je G7X. G7X, najbolji za vlog. Ovo je bila neka zlatna sredina između kvaliteta i cene. Da kažem par stvari u vezi ovog aparata. Dobra stvar je što ima za meni objektive. Možete da stavite i druge Canonove objektive. Druga dobra stvar je flip-up screen koji je odličan za vlog. Ima 18 megapiksela. Što se tiče objektiva, kit objektiva koji stiže uz ovaj aparat je 15-45 mm. Što je po meni sasvim ok za vlog. Sasvim ok. Ima stereo mikrofon, softversko filtriranje šuma, stabilizaciju, slot za karticu, USB i HDMI port, mali blic. Meni lično nije potreban, ali... I naravno, ima opciju za povezivanje sa mobilnim telefonom putem Wi-Fi. Naravno, pored svih ovih opcija, meni je najviše pažnju privukla baterija. Tokom celog dana se zezam sa ovim aparatom i još uvek traje. A da, još jedna stvar, ima touch screen. Što se mene lično tiče, jako jednostavan za korištenje. Ima ove tri opcije. Video, foto i auto mod. Jako jednostavan. E sad, loše stvari kod ovog aparata. Prva loša stvar je ulaz za mikrofon. Bilo kakav dodatan mikrofon je nemoguć. Zaglavio sam se na ovaj internet. Druga zamerka kod ovog aparata je odključavanje objektiva. Imate ovaj mali prekidač i tek je sad spreman za snimanje. Jako brzo startuje, ali ovo odključavanje objektiva. I treća stvar koja mi nije baš legla kod ovog aparata je 24 frame u sekundi u Full HD. Da je samo na 60 frame bilo bi mnogo bolje, ali... E sad, da ne bih ja puno pričao, da krenemo mi na foto i video test ovog aparata. Ove fotografije i ovaj video snimak nije imao obradu postprodukcije, direktno iz aparata. Mm-hmm.
Ok, to je bilo to. Ja sam prezadovoljan ovim aparatom. Tako da, naredne vlogove nastavljam sa... Da, još jedna mana koju nisam pomenuo, to je malo sporiji fokus.